Zovem se Korenčan Danko, dolazim iz Novog Pazara, imam 25 godina. Darko Milosavljević, iz Novog Sada sam. Božidar Jevtić, dolazim iz Valjeva, rođen sam 1994. godine, trenutno se nalazim na Institutu za zavarivanje Goša u Smederevskoj Palanci. Za obuku u Institutu Goša sam čuo preko sestre koja je završila takođe obuku za zavarivača ovde. Za konkurs sam saznao preko Facebook stranice sajta Giza. Proveli smo već 3 meseca ovde. Prošao sam nekoliko postupaka zavarivanja, kao što su TIG, MAG i evo sad sam trenutno na relu, još uvijek se učimo. Ide dobro za sada. U globalu obuka celokupna je dosta zanimljiva. Ima što šta da se nauči. Saradnja sa instruktorima je izuzetno korektna. Jako mi se dopalo to što izlazimo kao kompletni majstori iz instituta. Znači sve poznate i široko rasprostranjene postupke zavarivanja ovde savladavamo. Očekujem da se zaposlim u nekoj od ovih firmi što su tu kod nas. Za početak planiram da se zaposlim u firmi u kojoj mi radi sestra, gde možemo zajedno da radimo u timu i najverovatnije da otvorimo neku svoju firmu zajedno. Vidim sebe u poslu do kraja života. Preporučio bih svakome u svakom slučaju da pokuša da se usavrši na nekom polju za koje ima interesovanje. Svi mladi koji se interesuju za nešto mogu da pogledaju na stranici kakve sve kurseve nudi GIZ i ima dosta interesantnih stvari. Eto, meni se svidelo zavarivanje iz više razloga, pa sam izabrao to. Ja se zovem Darko, radim MIG-MAG postupak i sad ću vam pokazati kako to izgleda. Zovem se Nemanja Jevtić, sad ću vam pokazati zavarivanje rel postupkom, elektroručno zavarivanje obloženom elektrodom. Ja sam Bojan, dolazim iz Beograda i sada ću vam ovde pokazati na TIG aparatu, to je postupak 141, kako se radi provar na cevi. Eto, prilike, to je to, kako to sve treba da izgleda na kraju.